se jedinstvo, ugašena svetla na peronu, da glasi mladosti. A sada vino, a sada vino, i ko zna gde, i ko zna kad. A sada vino, a sada vino, i ko zna gde. Maturanti, neka se srećom, živjeli, vidimo se nekom novom priliku, hvala puno! Romske nacionalne manjine ili skraćeno zvezdaši. Međutim, nije njima najgore. Najdiskriminisanija etnička grupa na svetu su albino crnci u Kongu. Njih svi mrzimo. Zamislite,